Deki, stani sa strane da ja mogu da snimam. To! Deki! Ajmo, Deki. Deki, nosiš kup kući. Trofej. Ajmo. Bravo. Ajmo, Borise! To! Ajmo, Deki. To! Bravo, Deki. Nosiš trofej kući, ja vidim. Šta ti kaže, vidit ćeš da će biti kod tebi u sobi trofej. To! Je 3 penala. Jel go... Šta je? Samo 3.